Ajde, ajde Ivo, pa nemoj da... Evo, krenu je, vidi, oni su krenuli. E sad Robert zadržava kolonu. E, ovaj deda, pa to. Stvarno mi sad zadeluje poznatije od gore nego kad se penjemo. Pojma da li tu to treba je. Đuro! Ajde, Stojanoviću, bre, teraj to, strani. Ajde, Stojanović, noga, diskvalifikovan! Diskvalifikovan, Stojanoviću, diskvalifikovan! Andriću, diskvalifikovan! Ne u sve žice, ne u taj točak. E, ja sam pokušao da nestanem, ali ne, mene ometaju, ja sam ode... Ja sam pometen. Jebota smrde, ovo košnice je vrata. Mnogo. Ja bi mogo. Mnogo mi dobro ide.